IT kamp, što koji se tiče programiranja, ljudi ga ozbiljno shvate, ozbiljno uče, ozbiljno pripremaju. Uzeli smo da proširimo to na nešto što je interesantnije, pošto programiranje prilično nije svakom interesantno, a ovaj deo koji se tiče ovog IT kampa Summer of Unreal, on se odnosi na 3D animaciju. To svi oni koji rade bilo šta vezano s videoigrama znaju da je Unreal Engine nešto što morate da znate, tako da ovo je letnji kamp, potpuno besplatan za sve one koji hoće da nauče osnove 3D animacije. E sad, šta je zanimljivo? Zanimljivo je da ovaj letnji kamp kod nas organizuje Epic Games, to je najpoznatija franšiza za videoigre sa sedištem u Beogradu, i da su oni u samoj najavi rekli da ovo organizuju zato što traže svoje buduće zaposlenje. Što znači, volite videoigre, volite 3D animaciju, vidite sebe u tom zanimljivom poslu, dođite, javite se da vas povežemo, da vas uključimo u letnji kamp Unreal, Summer of Unreal. Mi smo predvideli da, pošto je interaktivan, ali online, da može odavde da se prati sa velikog TV ekrana, ima kamera, svi ljudi su online, vi podignete ruku, pitate, oni vam objašnjavaju i tako dalje. Tako da, bit će interaktivno, bit će zanimljivo, bit će interesantno i bit će prilično intenzivno, samo da znaju svi polaznici, znači radi se mesec dana, ali ne ono malo po malo, radi se svaki dan od 10.30 do 16.30, normalno sa pauzama, ali je prilično intenzivan kamp zato što oni koji to budu baš savladali, oni su spremni za neke internship pozicije u kompanijama koji to rade. Prednost ovog kampa je što vas, kamp organizuje Epic Games je najveća franšiza u svijetu za igre, kamp organizuju oni zato što im trebaju budući zaposleni. Znači, ako je to nešto gde vidite sebe u budućem vremenu, ovo je najbolji način da dođete do takve pozicije. Znači, ljudi koji su najveći poslodavac vas obrazuju nadajući se da ćete vi da budete ti njihovi budući zaposleni. Na kreativnim poslovima koji su izuzetno dobro plaćeni. Letnji kampovi su sad što imamo za programiranje i Unreal finansiraju kompanije koje traže zaposlene. Znači, oni sve ovo finansiraju da bi dobili kvalitetne zaposlene koji će u buduće raditi kod njih. Broj polaznika je ograničen, mi smo do juče imali 15 polaznika, jutros imamo još troje koji su se prijavili, ukupno 30 imamo isto kao za kamp za programiranje i do 16. su prijave. Čim što ja kažem, što se ranije prijavite, veća je šansa da budete deo ovog letnjeg kampa.